Ciao Zucari! Da che veniamo da sé. Samala. Sačko Marcija da se prikupimo. Evo nas ovde u našem novom prostoru. Pa sad evo tražimo da kažem dobre poglede s koje ćemo strane. Može lajkić srcić. Kako smo rekli, kako ulazimo ovde, Lakić srcić, čisto kao pozdrav, je tako? Ćao, ćao. Ćao, drugari. Kako ste, subota jutro, laganica? Moj me ne pokazuje ništa ovde. Ćao, ćao. Sačekamo malkice standardno, da se okupimo. Ćao drugari, ćao drugari. Vidim neka poznata lica. Vidim neka lica koje sam gledali pre 2 minuta. A ima i novih, naravno. Lekići sa cici, može. Evo, spomenuta je interesantna tema baš na prethodnom live-u, pa evo, možemo ovde malo da je elaboriramo, a to je prepreke na putu. I opet dobro jutro. Opet dobro jutro, Snežo. Znači, prepreke na našem putu. Mi znači imamo neki cilj, imamo put kao našem cilju i događaju se prepreke. I da vidimo šta ćemo sad kad se dogode prepreke. Ili da se pitamo da li se uopšte događaju prepreke. Ili se ne događaju. Da li su prepreke stvarno prepreke ili možda i nisu. Možda mi umišljamo da su ono prepreke, a u stvari nisu prepreke, nego je to put. Šta ako je to samo put, a ne prepreke? Evo, krenuo mi mišić. Mišić filozofiranja mi krenuo od jutros. Dobro jutro, dobro jutro. Ćao, drugari. Može lekići sa cici, lekići sa cici. Super, evo, šmatice samo da se prikupimo, pa idemo u temu. Ali evo, znači, prepreke na našem putu. Ti kako ovo zvuči? Prepreka. Šta ću sad naišla prepreka i šta ću sad kad je naišla prepreka? Šta da radimo kad je naišla prepreka? Da mi se vidi ovaj moj prvi milion. Naišla prepreka i šta sad? Kuda onda? Ćao, ćao. Ćao, ćao. Da. Prepreke. Evo, malo smo sad pričali, moram reći, što više pričam o njoj, što više razmišljam o njoj, sve više menja doživljaj šta je uopšte prepreka. E, bi ste mi iskomentarisali šta vi radite kad naiđete na prepreku na putu? Znači imaš neki put, krenuo si negde, krenula si negde i naiđe prepreka. I šta radiš onda kad naiđe prepreka? Evo, dok se okupljamo ovako, da vidimo baš šta radimo kad naiđe prepreka. Šta biste mi rekli? Čupamo kose, kukamo, plačemo, odustajemo ili možda samo nastavljamo dalje. Dobro jutro, nemam odgovor, imam dobro jutro, dobro. Dobro. Ima odgovor, nema odgovora. Dobro.
da li su nekom nekad naišle neke prepreke? Ok, evo, ako vi kuckate, možda vam je sporiji danas ovaj satelit. Evo, mogu ja matice da časkam, evo, dok vi kuckate šta radite kad neđete na prepreke. Aha, evo, i kreće da gledam. Sneža kaže, zaobiđem kao voda stenu i nastavim, super. Evo, to je recimo dobro. Šta radi voda kad naiđe na stenu? Da li ona onda razmišlja pa kaže, jao, stena, šta ću sad, da li da se vratim, da li da sačekam da prođe ova stena? Šta radi voda kad naiđe na stenu? Evo, razmislite samo, evo, ako bismo učili od vode, ajde da malkice analiziramo šta voda radi. Voda znači, voda je krenula tamo gdje je krenula, vodu generalno, najčešće, keep it simple je jedna od najmudrijih, da kažem, stvari, jedna od najmudrijih strategija, što jednostavnije, to bolje. Tako nam je u realnosti također. Vodu vuče gravitacija. Znači, vuče gravitacija i voda bi da se iđe dole. I voda onda jednostavno ide ka dole i onda kad naiđe nešto udari, ona i dalje ide na dole. Ona samo se pita, tu gdje sam udarila, šta mi je na dole, šta mi je više na dole. I samo ide na dole i onda ide dalje na dole. Znači, najjednostavnija stvar, ide na dole, tačka. I ona ide na dole, i dalje ide na dole. I onda ovaj je... udarila u tu stenu i nema veze što udarila na stenu, ide levo, desno, gore, dole. Šta god je iz tog momenta, šta god je iz te tačke na dole, on ide na dole. I tačka. I ode na dole i ono da znam, gura i nestaje. Vidite, voda ne razmišlja. Ima tu sreću pa nema mozak da razmišlja. I ona samo ide na dole. I ona onda ne može da ne ostvari svoj cilj. A ako bi stala pa razmislila, pa zašto ova stena, pa ko je postavio ovdje, pa šta ja trebam da naučim od ove stene, pa da li mogu da je prođem, da će ova stena otići ili neće, da li da se vratim, da li da ustanem ili da odustanem. Znači, voda ima tu sreću da ne razmišlja, već samo ide na dole. Ima svoj cilj i ide ka svom cilju i tačka. Zamisli sada, ako bismo mi naučili malkice od ove iste vode, i ako bismo mi također koristili isto ovu strategiju, znači imam svoj cilj, šta god da mi je cilj, i idem ka cilju. I onda kad udarimo u taj neki, u tu neku stenu, i ti opet onda gledaš kako se udarimo u stenu, na koju stranu mi je cilj odavde? Znači evo iz ove pozicije, na koju stranu mi je najbliža putanja ka cilju? I onda samo skrećem i idem dalje ka tome. I evo, ako imamo to, da kažem, privlačenje od strane cilja, znači cilj me usisava, vuče, privlači, ja onda nemam opciju vraćanja nazad, nemam opciju, ja bih rekao da ovdje onda ne možemo ni da gledamo na prepreku kao na prepreku. Prepreka nije prepreka, prepreka je tu je što je tu, znači tipa ta neka stena, i stena ima pravo da postoji, tako i stena isto deo ovog našeg okruženja kao što i voda. I onda stena je tu gdje je, voda ide kuda ide, kad naiđe na stenu kaže aha, ovdje ovaj drugi koji također ima pravo da bude tu kao ja. I onda ja samo idem svojim putem, ja samo tražim način kako da ostvarim svoj put. Tako da, mi isto... Dok idemo ovim našim putem i kad naiđemo na to nešto što zovemo prepreka, šta je uopšte prepreka? Prepreka je bilo što, evo ja sam fantaziram, ovdje bi bila prepreka otprilike, bilo što što mi ne da da moj put bude onako kao ni stobogan. Znači, evo, a čim nije kao ni stobogan, to je prepreka, tako? Evo, meni misli idu na tu stranu. A ti onda, šta ako nije prepreka, nego samo nije toboga, nego je put kojim hodaš, kojim ideš, koji ide malo uzbrdo, malo nizbrdo, malo levo, malo desno, put. I ti onda ideš tim svojim putem i to je to. Ako nađeš neku granu negdje na sred puta
ili zaobiđeš granu, ili uzmeš granu, pomeriš sa puta, prođeš, ideš dalje i tako dalje. Vidite kako je sad, i opet, da kažem, imamo iskustvo, znači iskustvo je da li ovo tretiramo iskustvo je da li sam na tobogonu pa imam ono viii, ili sam na putu pa hodam, tabanam, trčim, kako god, znači to je iskustvo, a sljedeći moment je etiketa koju stavljam tu. I vidite sad, ako stavim etiketu ovo je put, ovo je putovanje, onda jednostavno putujem. Ako stavim etiketu ovo je prepreka, onda kažem, jao, prepreka, šta ću sad, kuda sad da idem ako je prepreka, da li da nastavim ili da odustanem, je već koji nam je odnos prema preprekama. Znači, vidite kako ova etiketa koju smo stavili ovom događaju u principu, događaj je šta god, grana na set puta, i mi onda kažemo, jao, prepreka, pa da li mogu dalje ili ne mogu i tako dalje. Ako bismo samo znači preuzeli strategiju vode, znači voda ide i pita se kako najbliže do mog cilja. Ok, vodi cilj na dole, vuče zemljina teža. I ono samo traži tu sljedeću tačku koja ide nizbrdo i ode ona u svom smeru. A mi znači onda, mi također ima smisla od te grane, figurativno rečeno, samo se pitaš na koju stranu mi je najbliže ka mome cilju. Zamisli kada bismo opet bili kao voda i da nemaš opciju odustajanja. Voda nema opciju odustajanja. Ona sve vrijeme ide, da kažem, vuče zemljina teža. Znači, nema opciju, ne razmišlja da li da odustane ili da nastavi. Šta bi bilo ako i mi također ne bismo imali opciju odustajanja? Jer jednostavno ideš i prolaziš dalje. Opitam se samo kako bi to bilo. Tako da, prepreke na putu zavisi s koje strane gledamo. S neke strane možemo reći, jao, prepreka, pa onda čupamo kosu. Zašto opet, zašto baš mene snađe, šta sam ja skrivio ovom ili onome pa da imam te prepreke. Ili ćemo to tretirati kao nešto što je također legitimno da bude u ovom svetu kome smo i mi. A mi se onda ne bavimo time, već se bavimo time kako da ja stignem do mog cilja. To ima pravo da bude ovde, ja imam pravo da budem ovde, hajde da vidim kako da se ja bavim mojom stvari, a moja stvar je moj cilj, tako? I ti onda samo nastaviš da ideš dalje svojim putem. Prepreka. Dobro. Čekaj, ima ovde... Logikom i razmišljenjem stvaraš etiketu. Da. Logikom i razmišljenjem upravo tako. Stvaramo etiketu i opet imamo i strategije davanja etikete, pa nekad neko ima strategije da stavlja negativne etikete, a neko ima strategije da stavlja pozitivne etikete. Tako da ovdje nam je pitanje samo na koju stranu nam idu misli, da li nam idu ka postavljanju rešenja ili ka nalaženju problema. Tako da ja bih ovdje rekao da ono što je nama prepreka, potencijalno nekoj drugoj osobi uopšte nije prepreka, nego potencijalno ta druga osoba to ni ne primećuje, nego po automatizmu ga odradi. Tako da jako ima smisla da mi onda istražimo kako tačno možemo i mi da budemo ovako efikasni, da preuzmemo te neke efikasne tehnike, da i mi također budemo ta osoba koja, da kažem, brže, lakše, efikasnije stiže do cilja. Dakle, evo, ja bih ovdje polemisao oko toga da li prepreke uopšte postoje ili je to nešto kao onoj vodi stena na njenom putu i onda samo kad naiđe na tu stenu, sada je pitanje na koju stranu krenuti, ili je možda na neki način informacija da smo krenuli možda pogrešnim putem, pa treba na neku drugu stranu, pa onda otići tamo i tako dalje. Ali evo, jako ima smisla porazmisliti oko ovih prepreka,
kako učiniti da ih nema uopšte. Ajmo ako se da vidimo komentare. Da vratim sada početak kad su krenuli. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro. Stigao smo do dobro jutro. Znači kad se zaobiđem kao voda stenu, super, i nastavim. Renata kaže, odustajem najčešće. A vidite, ako biste samo stavili etiketu da, ako bi, samo ne biste stavili etiketu da je prepreka, već nešto. Pa da vidim kuda dalje. Sanja kaže, staneš, razmisliš kako je zaobići ili skloniti sa puta da možda nastaviš dalje, ako je velika, ako je mala, onda zaobiđeš, nastaviš dalje i tako dalje. Super. Upravo tako. Vesnica kaže, rešim. Super. Vesnica kaže, prilagodi se, nastavi da teče. Sneža kaže, vodu ne može zaustaviti, tako je. Sanja kaže, ranije bih razmišljala da je to znak na putu da treba da odustanem, a sada odmah tražim rešenje. Vidite opet, da kažem opet, strategije i načini razmišljanja. Ako imamo ideju kao, aha, čim se pojavila prepreka, to znači, to mi je neki znak da ne treba da idem na tu stranu. Idem da se vratim kući, da još malo porazmislim. I onda ovako, u ovom našem silnom razmišljanju, potpuno prođe pola života u razmišljanju. A ovako, kad znam, ja sam rešen tamo, krenuo sam tamo, može letići srcići, i ti jednostavno ideš, ideš i to ne dovodiš u pitanje. Voda ne dovodi u pitanje zemljinu težu. Znači, ona ide, ona je vuče, usisava i ona ide. Tako je. Da. Snežan kaže, etiketa i definicija je nevažna, to čini nešto preprekom, tako da gledamo i definišemo, damo ime. Tako evo, ono što nam je idealno, mislim da je bilo ovde u ovima, ovim razmišljenja stvaraš etiketu, tako je. A Snežan kaže, uvijek je korisnije verovati nesvesno, maksimalno i bez definicije, samo napred. Jadran kaže, penal mi je prepreka ukazivana na to da ne idem dalje, ali sada stavljam fokus na cilj, a prepreke doživljavam samo kao još jednu stepenicu ka uspjehu i cilj. Tako je. Super. Evo, Snežica kaže, ne postoje dobra etiketa, ni pozitivna, ni negativna. Evo, ovde nam je ono što stvarno jeste idealno, da u nekom momentu krenemo da živimo bez etikete, znači samo imaš iskustvo. Takođe, ista ova voda od koje učimo, ne stavlja etikete, ona samo ima iskustvo, znači udarila je u stenu, traži dalje kako da stigne, tamo da je krenula i samo nastavlja, bez etikete. Znači, ona samo ima iskustvo da ne može dalje ovde i onda traži gde može dalje, bez etikete. Zoran kaže, krenuli smo i nema odustajanja. Upravo tako. Vidite sada, svi mi imamo potpuno iskustvo gde smo u nekom momentu prebacili iz jednog načina razmišljanja u neko drugo, pa potpuno evo to, ako bio način razmišljanja, ako bio način razmišljanja to prepreke i onda vidim prepreku, odustajem, vidim prepreku, da kažem To me baca u razmišljanje, u filozofiranje, da li da ustanem ili da odustanem i tako dalje. To nam je davalo jedan rezultat, a isto tako svako nas može možda pređe na skroz drugačiji način razmišljanja, a to je da prepreku ne tretiram kao prepreku, bar ne tu etiketu, već da je primam kao feedback. Evo Arsa ovde kaže, prepreka je feedback naše poravnatosti sa spoljnim univerzumom. Ok? A feedback takođe, pazite, taj kamen, ta stena, kad voda ide, ta stena je legitimna da bude tu. Zamislite sada ako bi se cela zemaljska kugla, evo, da li smo mogli da zamislimo ovo, možete zamisliti ovo sad, razne vode na celoj kugli zemaljskoj imaju svoj cilj, a to je da idu na dole, uči ih zemljina teže. I kako bi to bilo kada bi se sve stene poravnale na način da ne smetaju vodi, već da omoguće vodi da na najkraći mogući način, da najkraći mogući putem stignu do svog cilja. Kako bi to,
kako bi to izgledalo? Evo, izgledalo bi potencijalno skoro drugačije, odnosno na ovo što je sada. I bilo bi, i potencijalno onda ni voda ne bi uradila sve ono što radi sada, pa onda imate svoje tokove, pa onda nahrani svu floru i faunu koje je potrebna voda, je li tako? Evo, kad ne bi bilo tih stena koje su poređene ovako kako su poređene, ni voda ne bi radila svoju funkciju koju sada radi, koju je potencijalno, koje je, ako gledamo kuglu zemaljsku, evo baš uđu u filozofiju, ako gledamo kuglu zemaljsku i ako gledamo šta voda radi na kugli zemaljskoj, pa vodi nije cilj samo da stigne dole. Vodi upravo i da kažem, izvršava svoju svrhu baš sa tim svim prolascima i mimoilaženjem svih ovih stena, svih ovih neravnina, i putuje svojim putem, i taj put nije pravolinijski, već je krivudav, krivudav, ide naširoko i nadugačko. I upravo onda, pretpostavljam da bi se saglasili sa mnom, upravo ove stene i ovo što liči kao prepreka i omogućava vodi da bude, da izvršava svoju svrhu. Znači, upravo ovo što možemo iz nekog ugla zvati preprekama, u stvari pomaže vodi da one izvršavaju svoju svrhu. Možete zamisliti kad bi voda samo i šta bi onda bilo, ne bilo ništa. Ne bi uradila mnogo stvari koje sada radi, svima nama voda ne bi uradila. Ali kad ide ovako lagano kroz te silne prepreke, prevazilazi te silne prepreke, stiže na svoje odredište, ona na ovaj način upravo ostvaruje svoju svrhu. Znači, prepreka je takođe feedback šta ima tamo. Tamo ima to što ima, znači ti onda to je zaobiđi ili nekim drugim. Malo mi internet odnesuša, okej. Okay. Evo, Sanja kaže, čekajte, da li možemo takav događaj da poistovetimo sa tim da smo mi tu prepreku svojim razmišljenjem privukli u svoj život i da onda moramo da promenimo razmišljenje, idemo ka cilju, ali malo izmenjenog puta. Da li smo mi privukli našim razmišljenjem? Možda nekad i jesmo, vidite ovako, bilo bi nam idealno kada bismo ukinuli razmišljanje, bar ovo samo ovde. Voda ne razmišlja, ona samo ide i naiđe na prepreku i onda je zaobiđe i ide dalje. Ima svoju, da kažem, ima svoje gde ide, ima svoj cilj i ide ka tom cilju. Tako da, ne bih ja ovde dao toliki značaj našem razmišljenju. Mi često mislimo, mi smo sad misleća biće, pa to mišljenje, u nekim kontekstima je mišljenje fantazija, naravno, daje nam mogućnost da osmislimo razne nove stvari, ali u mnogim slučajevima naše razmišljenje je samo, da kažem, onaj hrčak koji se vrti u svom točkiću unutra i ne doprinosi ništa, samo nanosi štetu otprilike. Tako da ovaj način razmišljanja nam je koristan nula i nebitan je. Nebitno je da sam razmišljao ili nisam. Ja bih rekao da ovaj način razmišljanja ni ne privlači ništa nego samo nas zbunjuje. Potencijalno neki drugi intenzivni način razmišljanja privlači razne stvari, ali ovaj po meni ne. Već mi tu prepreku koju imamo, ona je tu pa je tu i ona ima pravo da bude tu. A mi ovde sa ovim silnim razmišljenjima i filozofijama onda nas lako odvedu u tu neku vrstu kuknjave, pa onda kažem zašto je ova stena ovde, zašto mi je ono sudbina takva da se stena baš nalazi ovde, a ako bismo samo odabrali da ne kukamo nego uzmeš pa zaobiđeš stenu, bilo bi nam to lakše. Evo tako da upravo ovo naše mišljenje i razmišljenje nas odvede na tu stranu da kukamo oko toga nečega gde bismo mogli samo da prođemo, samo zaobiđeš, ideš dalje i potencijalno je evo opet bih rekao ovo, kada voda ne bi imala stene, ona bi samo pala
i šta bi radila, ne bi radila ništa, ne bi radila svoju svrhu na zemlji. Tako da i mi isto sa našim preprekama jako ima smisla da kažem samo ih prevaziđeš i ideš dalje. Evo, ne mogu da setim imena, ali evo beži mi sada ime, ali evo neko je negde rekao, neko mudar, moram reći da je meni jako privuklo pažnju, evo bavit ću se time u narednom periodu, ali evo jedan od načina zmišljenja, prepreka je put. Znači tamo gde imaš prepreku, ta prepreka ti se najčešće na kraju postane resurs. Zbog toga što ti moraš da prevaziđeš ovu svoju prepreku i ti onda u prevazilaženju ove tvoje prepreke ti dobijaš nove snage, nove moći, nove potencijale i ti onda kad si prevazišla tu prepreku, ti onda imaš jednu skroz novu dimenziju sebe koja te onda potencijalno vuče baš na tu stranu gde je ranije bila prepreka, a sad više nije. Tako da potencijalno nije ni prepreka, nego smo mi tu negde, da kažem, slabiji, nemamo sve resurse razvijene i pobuđene, pa onda nešto tretiramo kao prepreku. Evo ako pustimo dete od 2 godine, naiđe na zidić od 50 cm, to je njemu prepreka, potencijalno ni ne može prevazići. A mi odrasli uzmemo pa preskočimo i to mi nije prepreka, ono, baš briga, neko stavio zidić, neka ga zidić, ja idem dalje, ja idem svojim putem. Znači, oko prepreka nam je više pitanje da li mi imamo resurse to da prođemo, prevaziđemo, nego što je tema da li prepreka stvarno prepreka. Tako da evo, kad nađemo naše resurse, kad pobudimo naše resurse, razne prepreke više nisu prepreke. Osnaš kaže, da li bi nam bilo interesantno bez ovih sporednih usputnih, kako god, možda bi nam put do cilja bio dosadan i ne bi nas privlačio i izbuđivao. Upravo tako, znači evo, kao sa vodom. Znači, sve ove silne stene i ovi krajolici koje ona prelazi, daju, da kažem, omogućavaju vodi da ostvari svoju svrhu, koja nije samo cilj da padne dole, već i razne druge stvari da odradi, tako? Violeta kaže, pozdrav svima, ja sam spavala, ćao Violeta. Dobro. Sve zavisi od naše tačke gledišta, kako mi gledamo na to, upravo tako. Izleti iz Beograda kaže, da li je nekad prepreka veća od nas i potreba da menjamo sve? Nekad jeste. Kad jeste, vidite, kad je prepreka veća od nas, to onda samo znači da mi za to putovanje trebamo da porastemo. I onda se pozabavimo time kako da porastemo, tako. I onda kad porasteš, onda ti ta prepreka više nije prepreka, nego samo je zaobiđeš i ode dalje. I plus je ta prepreka učinila jači. Tako da onda u nekom momentu kažeš hvala toj prepreci što je bila na mom putu, što me učinila da budem jači. Potencijalno da nije bilo prepreke, mrzelo bi me da se ja sad tu bavim nečim što mi ne treba, ali ovako imaš prepreku pa ti to nešto treba i onda moraš da se baviš i onda se baviš i onda porasteš, ojačaš i tako dalje. Evo i Sanja kaže, prepreka nam daje mogućnost izlaska iz zone komfora i rasta, tako je. Da. Super. Tako da, jako ima smisla da kažem, kad idemo ka nečemu, kad nešto prepoznamo kao prepreku, kažemo, aha, prepreka, znači, gde trebam da porastem? U kom kontekstu nisam još uvijek porastao, trebam da porastem, kako bi ovo ne bila prepreka, nego kako bi mi bila obična stvar. Meni, na primjer, sada je prepreka što ne pričam tečno engleski jezik još uvek, a imam negde u glavi to ovaj globalno tržište, idemo globalno ovako da ćaskamo. Evo potencijalno kroz možda godinu dana ili tako nešto bićemo isto ovako, ovaj, ćaskaćemo, samo ćete mi slušati na engleskom jeziku. I onda popravit ćete svoj engleski i mi ćemo dalje da popravimo naš engleski i tako dalje. Tako da, na primjer, evo s jedne strane je prepreka sad što mi engleski nije sjajan, a s druge strane me ta prepreka tera, idi pa nauči, ko mi brani da ja naučim engleski jezik. I sad, kako ja mogu sad da tretiram ovo kao, ovo je prepreka,
da li da ustanem ili da odustanem, ovo je teško i tako dalje, ili me vodi na put, hajde sad malo se potrudi, malo časova engleskog, malo priča na engleskom i krenim da probam i možete da evo ja sam fantaziram na tu stranu, evo kad krenemo uskoro sa time, pa recimo prođe ono 2 godine. Pa ja onda pričam engleski, da kažem gravitira ka perfektno. Koliko onda čini ta prepreka, ta preobitno prepreka da ta osoba, da kažem, koja prevaziđe prepreku, posle toga bude veći čovjek, jači čovjek, pametniji, inteligentniji, ima jezik više u svom repertoaru. Pa zato nije fantazija. Pa da li je ovo prepreka ili nam je to, da kažem, na neki način motivator koji nas vodi u to da rastemo, da budemo veći ljudi, bolji ljudi, pametniji, inteligentniji, efikasniji i tako dalje. Evo, Sneža kaže, završiš dugogodišnju edukaciju kod Zokije, nema više prepreka, ako imaš sreće, možeš i posle pola godine da porasteš toliko da ih više ne vidiš. Super. Baš tako. Excellent. Ćajeco. Super. Znači, vidite sad kako možemo ove prepreke, kako možemo da tretiramo, možemo s jedne strane da stanemo, da plačemo nad njom, da kažemo, jao, sudba kleta, što mi donese ovu prepreku, a s druge strane možemo da kažemo, aha, vreme je za rast. Aha, vreme je da porastem, da ja budem veća, moćnija osoba. Da ja budem osoba koju ovo i nije prepreka, već pravolinijski, da kažem, samo pregazi preko toga i ode dalje. Da, jako interesantna tema ovo sa preprekama. A Biserka kaže, bravo, tako će ti nas pomalo lenje za učenje engleskog da povuči tu vis. Nadam se, ja engleski, slušam, gledam, čitam knjige i tako dalje, tu mi ono gravitira ka perfektnom, ali ne pričam nikad ili gravitira ka nikad, pričam pomalo ponekad, ali što ne bismo pričali na engleskom, mislim, engleski je sada svetski jezik, što ne bismo perfektno pričali svetski jezik, tako. Jedan kaže, potrebna je samo snaga i energija da se prepreke prevaziđu i zaobiđu. Da. Znači, samo vidiš i nastaviš svojim putem, ideš svojim putem i odradiš sve ono što je potrebno odraditi. Potrebno je malo više rada, pa šta? Znači, ono šta se treba odraditi, treba se odraditi, tačka. I onda jednostavno idemo ka tome. Jelena kaže, meni je prepreka bila stati na noge i održati ravnotežu i to je najteži izazov koji sam mentalno i fizički morala da savladam. Sad shvatam kolika je moć mindseta. Ok. Evo, siguran sam, kada si to uradila, to je tebi bio, da kažem, dodatni dokaz tvoje moći. Onda kaže, kada sam ovo mogla da uradim, a izgledalo je onako veliko, šta sve još mogu da uradim. Uspeh najbolje uspeva u okruženju uspeha. Kada smo već u uspehu, kada već stvaramo uspeh, i to je najbolje okruženje, da kažem, u tom smo mindsetu, imamo dokaze za sebe, da možemo, da smo uspešni, da smo sposobni, i onda to je fantastičan mindset koji nas vuče dalje. Jeste. Slađenicu kaže, prepreka služi da porasteš. Znaš, kaže, 5 ljudi vidi jednu prepreku na 5 različitih načina, tako je. Da, i potencijalno onda... A evo neko 6. vidi, ne vidi prepreku, nego samo prođe i ode dalje, je li tako? Evo, Jadranka kaže, mjesec dana, evo, pobeže mi. Mjesec dana dok je odeš na englesko govorno područje, ovo je vrh, da. Evo, morat ću ovako nešto da uradim, znači,
ili još bolje 3 meseca, odeš 3 meseca na englesko govorno područje i onda, i onda je to fantazija. Vratiš se odande, ko nova. Vesna kaže, so let's try one live on English. Let's try. Evo, mogu bih neko obavezivanje da napravim, Ajmo ovako. Ima malo više obaveza, samo to mi je. Ajde evo da dam mi sebi malo više fore. Za mjesec dana idemo live in English. Evo samo da vidim koji je datum, sad evo da bude konkretno. Evo 1. avgust, taman. 1. avgust, ok, evo 1. septembar imamo live in English. We'll do live in English. Let's see how it's be. Evo, pronunciation is, mi nije najsjajniji, ali evo, u svakom slučaju, evo imate obavezivanje od mene u, znači, 1. septembar, live, kad god bude bio uveč, ujutru, kako god, radimo live na engleskom. Da vidimo dok ćemo da dobacimo. Ja imam onda fore, imam zadatak, imam mogućnost da progovorim do tada, da ne bude baš tuc muc, nego da bude iole okej. Okay. Evo predlog kaže isto, treba da vežbamo, da bi dobili verziju najuspešnijeg ja. Divim se što neizmjerno delite vaše znanje, svaka čast. Hvala, predrag. Jeca kaže, find woman from England. Dobro. Yes, let's go. O, bravo, Zoki, idemo, dobro. Evo, ona isto kaže, tako je, nikad nisam sumnjala u NLP, ali ovo moje je bilo van svih racionalnih okvira, sreći imala sam sve vas i dodatnu podršku, super. Sonja isto kaže, it is great. Imamo toliko Engleza na grupi, ja nisam ni znao. Jec kaže, yes, I'm already happy, super. Violeta kaže, eto, meni prepreke. Evo, kojima dođe da moj engleski prepreka, evo može samo da mi se pridruži u ovom učenju, pa da onda progovaramo zajedno. Ja moram reći, meni je u nekom momentu neke rane 2000-te, ja kod jednog drugara, i on ima onako, da kažem, ojaku biblioteku ima, i sad u toj biblioteci ima gomilu knjiga ima na engleskom. Ja ga pitam, ti čitaš ove knjige na engleskom? Ja u tom momentu znam engleski tuc muc, ali daleko je od onoga kako treba. Uglavnom on kaže, čitam. Ja u tom momentu sam oduševljen kako on to čita, kao bravo majstore. Moram reći, neka 2005-2006, recimo, ja u tom momentu sam finansijski radnik, bavim se, evo, imam brokersku kuću u tom momentu, bavim se privatizacijama, bavim se kupovinama i prodajama firmi, integracijama, dezintegracijama itd. I u tom momentu, da kažem, jako je specifičan posao, jako je posao, ima puno finesa, treba znati sve zakone koji se tiču toga, kako bih mogao kombinovati razne pravilnike, ovo ono, ali treba znati također tu neku praksu. I ja u tom momentu sam pročitao sam sve knjige koje postoje na tu temu na našem govornom području. Ja bih dalje u tom momentu da se edukujem oko toga, ali kao što rekao, knjiga na našem jeziku nema. I onda nađem gomilu knjiga na engleskom jeziku. I onda u tom momentu imam fantastičnu knjigu koja me jako zanima, na engleskom je, ja u tom momentu još uvijek nisam, da kažem, krenuo da čitam, i onda ono uzmem, stavim rečnik pored sebe, stavim, ovo je bila PDF varijanta, ok, neki sam štampao, neki sam čitao na ekranu, ali uglavnom to čitam, kad nađem reč koju ne znam, otvorim rečnik, pogledam, nađem i tako dalje. I onda ono, pročitam prvu knjigu, tako kažem bravo majstore, onda uzem drugu, pročitam drugu, onda opet kažem bravo majstore i tako dalje i tako dalje. I onda jednostavno tako krenemo i čitamo. Evo, predlog kaže, koje knjige predlažete da čitamo? Evo, moj predlog, sve od tvoraca NLP-a, znači Richard Bandler i John Grinder, sve što možete naći od njih dvojice.
Takođe vam je super Robert Dilts ima strategije genije, na primjer strategije genije, ja mislim da je pola te knjige je ima i prevod. Ja lično ne volim prevode zato što masu prevoda koje sam našao su prevedeni očajno. Kad čitaš knjigu u originalu i kad čitaš prevod, to nije ista misao, to nije isto. Znači, priča, često dogodi da prevodi neko ko nije u materiji, ko materiji ne zna ništa, i onda omaši suštinu. Tako da je moj apsolutna vam je preporuka da čitate u originalu, a ako neko ne može, ok, prevod je the next best thing, je li tako? Da. Super, tako da evo, znači vidite koliko nam je diskutabilno, vidite koliko nam je sve relativno u životu. Prepreka nad kojom neko čupa kosu i kaže, šta ću, gde ću, ne mogu ja to tako, neko drugi samo zaobiđe ili potencijalno obraduje se prepreci i kaže, kakav će da budem faca kad je ovo prevaziđen. Vidite koliko je sve u našim umovima, koliko smo mi da kažem vođe, bogovi, direktori, šta god, naših života. Mi odlučujemo da li će ta prepreka biti nešto zbog čega ću odustati, ili će ta prepreka biti nešto na čim ću kukati, ja je opet prepreka, ili ću se obradovati toj prepreci u smislu koliko li ću da porastem kad još i nju prevazići. Tako. Super. Vesna kaže, ja zato sve čitam u originalu, jako ima smisla, evo ja isto baš ume da bude očaj. Ja sam bio na nekim predavanjima na engleskom gde ima i prevodilac, i često prevodilac maši. Da čujemo ovo u originalu, što kaže, čujem prevodioca i to nije isto, to je različito, ali opet u tim kontekstima ni ne možeš sad ispravljati ovoga svaku rečenicu koju pogreši. On radi svoj posao, radi ga tako kako ga radi, to je to. Ali evo, bolje nam je znati engleski pa čuti original, ili pročitati original, nego prevod. Evo, Vesna isto kaže, evo i ovde ne piše makedonski zbog bolje komunikacije, evo, hvala ti Vesna na tome. Pošto potencijalno te ne bi razumeli bi donekle, ali odnekle ne bi. Sanja kaže, prepreke su izazov za izazov i motivacija, šta se mogu da rešim na putu ostvarenja svojih grandioznih ciljeva, što je prepreka veća, njenim rešenjem rastemo letvicu više, zato nije doživljaj radosti, upravo tako. Sanarius kaže, haha, evo, testirajte ovde jedan termin sa nama, dosta nas, bar mislim, razume, engleski zajedno učimo i rastemo, evo, testiraću 1. septembra, evo, sad mi je do mene, ja kao što rekao, ja, imam dobar i fond reči mi je dobar, ja razumem finese, razumem kad mi ljudi pričaju tim nekim inteligentnim, da kažem, rečnikom, ali mora da se razradi i ovaj mišić. Tako da evo sad sam dao sam obavezivanje, krećem već večeras, krećem sa prvim nekim, da kažem, aktivnostima na ovu stranu. Da nema prepreka. Čeka nas sledeće prepreke iza ćoška, tako je, slažem se, nema prepreka. Da, evo, iza ćoška nas čeka sledeća stena koju ćemo zaobići, koja je takođe legitimno da bude tu. Ja bih rekao da onda jako ima smisla da prepoznamo da ovo ni nisu prepreke, već to je realnost koja je oko nas. I mi u našoj realnosti nismo, da kažem, nismo sami jedini u našoj realnosti, što u principu ni ne želimo. Bilo bi dosadno, bilo bi skoro bez veze biti sam. Tako da kažem, da budemo svesni da postoji realnost oko nas koja je opet savršena na svoj način, i onda ako prihvatimo realnost da je savršena, evo lepe filozofije, znači ako prepoznamo da je realnost savršena, onda je savršeno i to što je ta stena baš na tom mestu ispred tebe na ovom tvom putu. I onda je savršeno i ovo
šta ti sve trebaš da uradiš da bi zaobišla ovu stenu i produžila dalje, sve je savršeno. I onda kad imam ideju da je sve savršeno, onda samo krećem, percepiram, primetim, idem dalje. Je li tako? To mi onda nije prepreka, već to savršenstvo prirode oko mene, koja je upravo savršena samim tim što nije sve u kockama i nije sve u linijama i nije sve u toboganima, već je tako kako je, i mi onda znamo da je ovo već savršenstvo oko nas, već savršenstvo ispred nas, i onda uživamo u ovom savršenstvu i u našem putovanju u okviru njega, tako. Tako da je to super. Evo Jaca kaže, to je blok u glavi, ne mora da bude perfektno, kreni, progovori, uči na greškama, a Jaca mene proziva, dobro. Evo, progovorit ću jako brzo, samo mi je, hoću matice samo da probijem sam sa sobom. Hvala ti, Jaco, što me bodiš, thank you very much, but soon, not today, but soon. Da, Jaca kaže, mi živimo u nesavršenom svetu, zašto mi moramo biti savršeni? Ja bih ovo isto, pazite, iz nekog ugla je naš svet nesavršen, a iz nekog ugla možda je baš savršen. Možda baš ovo ovako treba. U stvari, ja gde god sam, gde god sam ostvario neke jače rezultate, prepoznao sam da kao mali perica u tom kontekstu mi je svašta nešto bilo, zašto ovo, kako ono, pa što ovako teško, nja, a onda da kažem, kad probiješ, kad naučiš, da kažem, izrasteš koliko trebaš da izrasteš da bi ovo ostvario, ti onda iz te pozicije vidiš da je i ovo putovanje bilo savršeno i da je ceo kontekst, da su sve zakonitosti koje se tu nalaze savršene. Ti onda kažeš, ovo u stvari jeste savršeno. Evo, prozivaju me, ali možda ok, ranije, može i ranije, evo, za 15 dana ću jedan mini live-ić, 10-15 minuta na engleskom, a moram matice samo da probijem, da ne budem ovde baš previše smešan. Ili možda treba da budem, or I should be funny, or to embarrass myself, ne ide. Evo, morat ću matice samo da progovorim da to iole ide, pa ćemo onda da časkamo na englesku. Ali evo, hteo bih ovo da mi ispričam. Znači, kad prođemo taj put i onda kada smo prošli, kada se okrenemo unazad, često nam izgleda da to jeste savršeno, da i te zakonitosti koje se moraju proći, koje se moraju odraditi, da jesu savršene. Pošto ako ne bi bilo tako, ko zna koji sve drugi disbalansi bi se napravili. Evo, padaju mi na pamet opet muško-ženski odnosi, evo, da kažem, em su nam bitni s jedne strane, em su očigledni, budu u raznim kontekstima, budu jako očigledni. Zamislite sada, evo iz muškog ugla, zamislite nekog muškarca koji nije nešto sjajan sa devojkama, i onda ima ideju, čuje negde ili gleda na nekom romantičnom filmu, ako je platim piće, to mi onda daje neku šansu kod nje. I onda, da kažem, u nedostatku boljih, efikasnijih ponašanja, onda ima ideju da ja platim piće, ili ako platim 5 pića, šta će se onda dogoditi? Onda bi potencijalno to trebalo, bih joj se trebalo svideti. Vidite sad, ako bi ovo stvarno radilo, da ti sa jednim plaćenim pićem ili sa pet plaćenih pića dobiješ nečiju privlačnost, ta osoba ne bi mogla onda, mislim, jadne i te devojke onda ako bi zbog pet pića im se neko svidio. Znači sad, taj omladinac kome ne ide s devojkama, koji nije naučio što treba da nauči,
on to gleda kao prepreku, on to gleda kao prepreku, kaže ja ovo ne razumem, pa šta je sad treba da radim, pa kako ovo funkcioniše, pa ovo je teško, pa ovo je nemoguće. I onda mu padne na pamet to ako bi platio piće, kada bi moglo tako, to bi bilo super, ja bi onda bio super momak, super dečko i tako dalje, ali ne funkcioniše tako, nego mora da probudi atrakciju na neke druge načine i on onda mora da krene na to putovanje, da izgradi sebe, da bude privlačna ličnost i da nauči već šta ovde treba da nauči. E, i vidite sad kako ne bi ni bilo u redu da za ovog omladinca ne postoje prepreke ili bar ono što on misli da su prepreke, nego kad bi on mogao da bude privlačan tako što nekome plati piće. Ne bi bilo baš okej. Okay. Tako da podsjećamo i razni drugi da kažem i razni drugi konteksti gde imamo doživljaj imam prepreku, zašto imam ovu prepreku, zašto nije sve pravolinijski, zašto ja ne mogu sad ono pojavim se u svetu, odmah padaju milioni evra na mene, već ja sad tu moram na neko putovanje, pa prepreke, pa teško je, pa ja ovome nekom dam ponudu, ovaj kaže neću, kako bre nećeš, vi koliko je lepa ponuda, viš šta se imam super dama, ovaj kaže neću, i opet imam prepreku ispred sebe. I onda moraš dalje da to svoje usavršavaš, da poboljšavaš, da bude još bolje, još lepše, još jeftinije, još ovo, ili možda još skuplje, ili trala, ali postoje te neke razne stvari koje nam liče kao prepreke, ali tako? Da. Super. Evo, ja se kaže, možemo biti savršeno, nesavršeni, baš tako. Jadan kaže, ovdje niko neće zameriti, samo ćeš nam dati još jedan primer kako možemo bolje i jače. Evo, bit će jako uskoro. Vesna kaže, posle pet alkoholnih pića, veća vjerojatnoća da se svidi. Tako je, tako je. Evo, da, potencijalno ima logike onda u ovoj strategiji, ili tako? Da. Preda kaže, koje navike predlažete za dobro jutro? Predlažem dobro jutro za fantastičan dan. Sesiju odradiš generator novog ponašanja za super dan i onda kreneš laganica. Super. Drugari, evo, nadam se da smo apsolvirali ovo oko ovih prepreka, da je ono diskutabilno da li su prepreke uopšte prepreke ili su nam samo pravci, putokazi, načini gde ima smisla da porastemo, tako? I onda jednostavno krenemo na tu stranu i rastemo. Evo Sneža kaže, Zoki je čovjek, kaže, uradim i kako da ga ne modelujemo i ne sledimo, on iskreno živi ono što podučava. Hvala Snežo. Da. Super. Evo, drugari, razmislite o vašim preprekama, da li ih imate ili nemate i da kažem da ove prepreke potpuno reframujete sebi, da to nisu prepreke, nego to je stena na mestu gde ima pravo da bude, gde je legitimno da bude, to je njeno mesto tu da bude. E sad, samo je pitanje za vas. Šta vi treba da uradite, gde trebate da poraste, preraste, koju strategiju potencijalno da koristite, da vi idete vašim putem. Stena radi šta radi, vi radite šta radite, svako radi svoj deo posla i ako ovako matice, da kažem, nelinarno pogledamo svet oko sebe, i ako shvatimo da voda kad bi išla linearno, kad ne bi imala stene na putu, samo bi bilo žc, ona uopšte ne bi uradila svoju svrhu koju ima na kugli zemaljskoj, tako da onda potencijalno ove stene i nisu stene, već su pomagači u stvari da voda odradi sve ono što treba da odradi. Tako da možda su i nama naše stvari koje nam liče na prvu loptu na prepreke, možda potencijalno nisu prepreke, već su nam pomagači da mi budemo sve ono što treba da budemo i da radimo sve ono što treba da radimo. Tako da, evo, razmišljajte oko ovoga da li uopšte postoje prepreke ili kad nađeš nešto kažeš hvala ti steno što si baš ovde i onda idemo dalje. Zoran kaže, radujem se zbog toga, super, baš lepo, dobro. Ivana kaže, kako Zoki GNP za fantastičan dan, ja nemam ekspert za to. Evo, imate na grupi, na ovoj grupi, odete u Unic 1, tamo imate sve materijale. I evo, imate, mislim, i generator novog ponašanja, i
i ovu sesiju Dobro jutro za fantastičan dan i tako dalje. Evo, Duška kaže, ispostavlja se da prepreka nije prava reč, da to treba promeniti. Upravo tako, da. Jako ima smisla ne tretirati kao, ali evo, u nedostatku, evo, naš rečnik je ovakav kakav je. Naš rečnik oslikava, da kažem i kakva je realnost većine ljudi. Meni je jako interesantno da na primjer, imamo izreku za duplo golo. Kad imamo dva loša, onda kažemo duplo golo, kao šta god uradiš ne valja. A nemamo izreku za duplo dobro. Nemamo za to, kao sad ono, da je to nešto, da ti je super kad uradiš i ovo i ono. Ali opet, to je opet odraz, da kažem, i jezika i kulture. Ali evo, mi smo ovde da potencijalno pravimo novi jezik, novu kulturu, da mi guramo na tu neku efikasniju stranu. Zoran kaže, nema stena, samo ih obilazimo i dalje. Jeca kaže, živimo u Italiji 2 godine, sve ih razumem, ali ne progovaram, komuniciramo na engleskom. Evo, Jeco, izazov za tebe onda, da progovoriš italijanski. Da, super. Drugari, želim vam sretan, super efikasan, sega mega fantastičan dan. A mi se, evo, sa nekim od vas se vidimo od pola 10. A evo, sa celom grupom se vidimo sutra ponovo u 7 sati ujutru, sa novom temom, sa novom razbibljikom. Evo, razmišljajte do sutra o preprekama i evo, bilo bi super da porazmislite matice o preprekama. Evo, okačit ćemo post takođe na grupi, gde bi bilo super da komentarišete vaše uvide posle današnjeg lajva i da kažem malo kasnije takođe. Kad magice pustite ovu ideju u dan, da vidite na koju stranu vam idu misli oko prepreka, tumačenja prepreka, da li je prepreka ili nije, ili možda koju bih inteligentniju, koju bih korisniju reč našao da nazovem stenu na mom putu koja me čini da moram da idem ovamo ili onamo i da rastem dalje i tako dalje. Sveže kada kaže postoji samo jedan jezik NLP-a. Super. Preskačemo stene i pravimo tunele. Super. Drugari, hvala na druženju, hvala na super energiji. Postavit ćemo post, napišite na postu vaše uvide oko prepreka, imanja prepreka, nemanja prepreka i tako dalje. Hvala na druženju, super sega mega dan. Vidimo se sutra. Ćao, ćao. Komentarišite aha momenti na postu koji će biti okačen u sledeće 2 minuta. Ćao. Sada kaže kojim bre preprekama, kakve bre prepreke. Ćao.